Moj slučaj je malo specifičan u odnosu na većinu, da kažem, studenta. Ja sam imao tu sreću da je otac startao firmu 90-ih godina, da je ona rasla i da je gradila se i da kad sam ja došao na studiju da je to već postojalo kao kompanija u kojoj sam ja mogu da radim i da učim i nekako je prirodno bilo da ja to nastavim i da tu ostanem. Drugo, mnogo sam ponosniji na činjenicu da danas imamo firmu u Srbiji koja broji skoro 200 zaposlenih i da radimo na projektima van Srbije i da se tamo takmičimo sa ozbiljnim kompanijama veoma uspešno. Tako da nekako mi je mnogo to, da kažem, lepše nego da smo mi napravili firmu u Belgiji. Nije nam to bio neki motiv. Mnogo mi je ovo veći motiv, da kažem. Da kažem, imam primjera puno. Imamo radnika koji su iz skladova odlazili u neki Beč, u neku Austriju, u Švedsku i tako dalje, ili koji su se vraćali. Znači, ono što se teo sam dođe na Mariju, ona je potpuno pravo, mi ako ovdje, mi možemo da utičemo na naše kompanije, da njih kreiramo, da one budu interesantni i da budu mesto gdje ti je lepo da radiš i tako dalje. Ali mislim da se ljudi vraćaju zato što je Srbija lepša za život od drugih država. Znači, ne moramo mi ovdje da se previše menjamo u odnosu na neku Belgiju, život ovdje je mnogo lepši nego u Belgiji. Ili nam je adekvatniji. Ili nam je adekvatniji po mentalitetu. U ostalom, imam i prijatelja koji je, mi smo zajedno studirali, bili smo najbolji drugari, nakon toga je radio kod nas u firmi, bio jedan od najboljih inženjera, mi smo mu pomogli da on ode, bio u Nemačkoj, na kraju se zaposlio u Austriju, jako velikom kompaniji, tamo je čak i kupio stan, znači jako uspešnu karijeru je, da kažem, napravio. Moment kad je dobio dve ćerke, on se vratio u Srbiju. Zato što mi jednostavno ne možemo sa svojom porodicom i sa svojim navikama da živimo u takvom atmosferi. Mislim da ukoliko možeš da živiš u Srbiji, a da radiš i da putuješ i da učestvuješ na veoma interesantnim projektima, da je to najbolja kombinacija.